Evo Magi, moja prijateljica Magi, dođi, molim te. Dođi, dobro, tako je. Priđi, čici, ovde. Dobro došao. Dobro večer, dobro večer. Ako ste primetili, jedina žena... Stena. Koja je... Stena. Koja je rekla ono da sanjaju sa nama. Da. Je Magi. Da. Odakle ti fazan da kažeš ono... Da kažeš, ne da otpeš, nego da kažeš. Zato što ono, nije bilo mesta da se vidim neke klavijature, pošto je obično nepravljeno da se vidim. Onda bi bilo lakše da pričam. Čekaj, ne pevam ni ja. Nego da pevam. Ne pevam ni ja, ali ono, mislim. A, kako sam otvorio? Kažite si, kako je bilo? Ali je bilo... Priđi, čici. Došao je dan, dan kao svaki drugi, kad jutro biva vedro, ponekad i sivo. A mene nešto muči, kao što muči druge. Kako li je vreme s one strane duge? A mene nešto muči, kao što muči druge. Kako li je vreme? Sledeće jutro, kad suncu bude milo, i nebo će reći, za danas je dosta. Pokrenut će druge, da sanjaju sa nama. S one strane duge, s one strane duge, pokrenut. Ćemo sebe s one strane duge, s onim što nas čini dragima za druge, naći ćemo sebe.